dragi bravo. Videli ste se na sajmu, ovo je prvi veći gde nastupaš. Da. Šta očekuješ? Drugi, ali prvi veći. Ovo da, da, da. Megano otvoreno. Ovo očekujem dobar provod, dobro raspoloženje, se nadam da ima ljudi. I drago mi je da sam u svom gradu ponovo. Čime otvaraš? Šta će biti prva pesma? Seksi robot, muziku pojačaj? Ne, da li mi varaš da toga? Stvarno? Wow. Uglavnom sve pesme koje Mina, evo ovo je žurka 2000-ti, da kažem. Kako ti gledaš na 2000-ti, sada kad se setiš i muzički, ali generalno, kakve su to godine bile za tebe? Pa, za mene su bile super. Ja sam sad bila baš ono srećna. Nisam ni planirala da ću da izdam album i šta ja znam. Pa, uglavnom je za mene, od kako se bavim pevanjem i muzikom od 16. godine svoje, uvijek sam bila srećna i zadovoljna. Što god da se dešavalo, bila sam stvarno zadovoljna i ispunjena. Kad se desilo ovo, nisam znala šta me čeka, novinari, televizije i šta je znam, ali dobro sam je utabala staze, zadovoljna. Evo! Tvoj dečko sa tobom ili Verenik? Večeras? Ne, nije Verenik. Nije još uvijek Verenik. Pa ne još uvijek, nego nije Verenik. Dobro, dobro. Evo, sve nas je obradovalo veze. Pa nije sam on tu, tu mi je i prijatelj, drugarica Kristina, njena drugarica, a Anastasija je sa tatom na, kod njegovog brata, prave danas 18. rođendan. Znači, velika podrška. Da. Htio sam da nastavim. Sve nas je obradovalo veze da je gost održan, evo, u drugom stanju, posle toliko pokuša. Ajmo, ja sam nešto čula. Jako mi je drago zbog toga. Vi ste spominjali da radite na tome? Ne, ja nisam to spominjala. Da, pitanja ostavi za sebe. Namećete stalno neku temu, stalno već ste me i udali i rodila deti, sve to nije istina. Ja nemam zašto da krijem sve u Božim rukama i zaista ako se desi tako nešto, desit će se ako mora, ako Bog tako želi, a ne mi želimo jedno, Bog planira drugo. Mina, evo u poslednjih mesec dana veliki broj kolega i koleginice je objavilo nove albume, singlove. Pa ja sam već otpevala. Ko ti je omiljeni? Mislim, ko ti je nekako favorit od svih njih? Da li ima neka numera, izvođač, neko? Pa svi su onako interesantni na svoj način. Danas sam čula od Sergija Ćetkovića pesmu Daj šta daš, od Aleksandre Radović, Prijovićka. Nisam sve otpešala do kraja. Danas mi je jako tužan dan, 6 meseci je moja mama kako je se napustila. Jeste teško, ali život mora da ide dalje. Nedostaje svaki dan sve više i više. I nameravam da stavim jednu numeru i da posvetim mami i tati. Pošto, onako, sve moje sestre i braća, baš onako svako nosi tu tugu na svoj način i danas je i jedan srećan dan, ali i tužan. A da li uspevaš baš zbog svih emocija koje imaš danas, evo danas je opet i veliki događaj, kako uspevaš da izbalansiraš između tog privatnog što se dešava i evo sada ovoga što ćeš veseliti publiku? Ja sam neko ko samo gala i tako. Anastasija recimo danas nešto mi je uzela nešto, neku torbu, tu su bile neke moje sandale koje sam ne htela. Pa sam počela onako da galim i da ga on kaže ti se samo nervira, lala. Ja samo lajem, veter nosi, dosta sam se smirila u odnosu na to kakve sam ranije bila. Pa nosim se, verovo ili ne, dobro, trudim se. Ja znam da mi prvenstveno Bog daje snagu, a ujedno onda i moj otac i moja majka i da oni to sve negde gledaju i srećni su zbog mene kao što su to uvek i bili. Bili su velika podrška. A da li ćeš večeras neku pesmu posvetiti možda mami? Nešto od ovoga? Jel možda nam otkriješ koju? Ja bih vrlo rado otpevala recimo Šabanovu pesmu Majko. Ovde nema večeras muzike uživo, ali možda ja mogu onako na suvo, ali ću sigurno opevati i posvetiti tati, mami, Sunce ljubav Ruđeja. A naravno i svim mojim kolegama, pogledat ću nebo i onako, mislim da ćemo